Dobrodošli narodu u još jednu Skincraft Svet epizodu. Kao što znate, tetovirao sam mnoge ljude do sada. Stiže nova godina, ja sam nikad veće dete u duši, totalni degenerik, ali vi me volite takvog naravno. Deda Mraze, ne skreni sa staze i molim te donesi mi Spidermana da ga istetoviram za ovu novu godinu. Pićo! Top narode, Deda Mraze, najjači si, majke mi. Uđi Spajdi slobodno, brate moj. Mi casa es tu casa. Slobodno, brate. Ja sam tvoj ogroman fan. Kao što se da vidjeti iz priloženog, ja tebe, brate moj, obožavam. Pored Keve, Isusa Hrista i moje devojke, brate, tu si odmah si u prvim redovima, brate moj. Ljudi moji, vi svi znate koliko ja volim ovog čoveka i ne znam, ja tresnem se kao devojčica, bukvalno. Kako swinguješ kroz Beograd, brate, jel možeš? A to je ovdje problematično. Imamo dosta velikih zgrada, tamo, nekim drugim delovima, baš je malo. Mora se pešač. Jest. Kako si se stvorio u Beogradu? Bilo je ovdje neki problem, morao sam da sratim. Naravno, bila je premijera ovog filma i onda smo morali se to nekako da odradimo. Ništa, Spajdi, ajde da se dogovorimo. Spajdi će danas da tetovira ni manje ni više nego samoga sebe. Kaka legenda, a? To ti je kad voli čovek sebe, evo. I'm Spider-Man! Okej, nisam Spider-Man, to je Spider-Man, ali ja sam samo... običan Filip Redić. Čofi, ovo boli? Ovo je velika igla. Pa ne znam, brate, sad ćemo da vidimo. Spajdi, kume, brate, prijatelj, kakav ti osjećaj bio kad te čapio onaj radioaktivni pauk? Bio je bol u duši. Jel da, a? Jest. Neka te supermoći donose sa sobom neke druge stvari. I lagano možeš da se popneš na zgradu i da vojerišeš komšinici tamo. I ako ostaneš zalepljen? Ne moraš da plaćaš kartu za autobus, nego ću i stigo si na adresu. A kako hendluješ svoje dnevne rutine kao što su, na primjer, veza, posao, sa kriminalom, mislim, stalno moraš da se biješ sa super zlikovcima, ono. Vrlo naporno. Jel se ljuti MJ kad zakasniš kući na večeru? Katastrofa. Tu nema nikakvih opravdanja. Kako ti od tih super zlikovaca s kojim si se tuku bio najteži za borbu? Baš me zanima. Najteži za borbu je bio Venom, definitivno. Da, a? Zato što je to lično. Problem je kad je lično, tad je veliki problem. On i Goblin. Već je tek posebna verzija. Švej ti baš onako ide mega na živce. Pa vidi, definitivno. A jesi uspio da ga prebiješ nekada? On uvijek dobije batine. Ako ne od mene, bar od Wolverina. A ko te od superheroja nervirao? S kim ne voliš da srađuješ? Ko ti onako ide na živce ekstra? Vidi, tu su, u vrhu su i Hulk i Wolverine. Stvarno? Da. Baš je A ubo. Hulk je naporan, mislim, šta vi mislite da su oni meme na internetu nastali za džabe kada mi svi superheroji smo u istom WC-u? Da, istina. Ne mislim, Da, mnogo je preosjetljiv, bre, čoveč. previše, ne smiješ ništa da mu kažeš. Bukvalno, kakav to smo, znaš kao, Ne, našališ to. se, brate, loša ti frizura. Ono jedi, evo. Ali srećom njemu ne smrdi toliko iz usta kao Wolverine. Kad se jede sa Hulkom, ko plaća račun? Tony Stark, definitivno. Toni, brat moj. Da li ti je krivo, Spajdi, što te nisu zvali ova prethodna 3 Bilmeza da se tučeš s njima u Manhattanu? Oni verovatno nemaju pojma koliko univerzuma još uvijek ima, ali nema veze. Ovo je pravi Spider-Man, moj Spider-Man je najjači Spider-Man od svih, samo da se zna. Da li misliš da si jači od prethodna 3 Spider-Mana? Pa možda nisam jači, definitivno sam samo stariji i iskusniji od njih. Radiš svoju tetovažu ili je nekoga od njih pravica? To je univerzalna tetovaža. Univerzalna tetovažica. Da li je srpska hrana bolja od američke hrane? Jača.
to, brate moj. Da li su srpske žene lepše od američkih žena? Naravno. Vidi se, ovdje su egzotičnije, definitivno. Ko je bolji u seksu, Gwen Stacy ili Mary Jane? MJ. MJ. Ništa, Gwen. Bog da ti dušu prosti. Da li si imao otvorene seksualne ponude u odelu? Ne, nisam imao otvorena seksualna ponuda u odelu. Ali van odela, A sa Mary Jane? pa vidi, o tome pričam. Spajdi, kako ideš da šoraš kada si u sred borbe? Spajdi se stisne, Spajdi nikad ne šora. Spajdi, kućo moja, tetovaža ti je gotova. Drago mi je da se te upozna Spajdi, majke mi. Baci pogled, nadam se da ćeš da preneseš ostalim herojima, Thoru, Wolverinu, Batmanu. Da dođu da se tetoviraju ovde. Reci kako si ispao, brate moj. Znači, Fićo, ovo je baš bilo, prilaziš si sebe, definitivno. Kad mi ti kažeš, brate moj. To bi bilo to, narode, za celu današnju epizodu Skincraft sveta. Zapratite me na Instagramu, Filip Tattoo. Spidey-a naravno gledajte u buduće u njegovom novom filmu. A ti, Spidey, brate moj, molim te, nemoj da se boriš sa zlikovcima dok ti tetovaža ne zaraste. To je jako bitno, brate, da ne radiš. Zato što tet mora dobro da zaraste, brate, i mora da bude... Mary Jane me zove. Ujevat. Ajde, požuri, buraz. Moram da begam. Požuri, brate, moraš na večeru, Spidey! To! Heroju treba njegova snaga kroz hranu! Ode Spidey kući, narode, svakom superheroju treba dobar protein, naravno, tako i našem Spidey-u treba dobra večera. A, hvala vam što ste gledali Skincraft svet epizodu, nastavite da me gledate, šerujte, subscribeujte, lajkujte, ljubi vas Filip i vidimo se u sledećoj epizodi.